Ana, krenut ću odmah od onoga što je izazvalo opštu pometnju juče u medijima, a to je odlazak Dušice Jakovljević sa mesta voditeljke, tačnije iz projekta Zadruga Elita 7, kako to ko voli da nazove. Pa me sad interesuje ovako da mi iz prve ruke kažeš, pošto ste koleginice, radite na istom projektu, šta je istina, šta si ti načula sve tajne sad ovako da mi izneseš na videlo? Jao, Joco, odmah sam ti vruć krompir odmah na početku. Vruć krompir, znaš kako, moram da budem iskrena, a znam i da si sigurno i ti to ispratio, ja sam radila i petak, i subotu, i juče, ja nisam stigla ništa ni da čujem, ni da vidim, ni da pitam, nisam stigla ni da spavam, ni da jedem, tako da, eto, kad budem znala neki, što se kaže, detalj više, neku informaciju više, stvarno ću prokomentarisati, nemam problema da kažem svoj komentar, nema ni razloga da nemam komentar, ali sada stvarno ne znam nikakve informacije, ne znam šta se desilo, ne znam šta se dešava, ne znam kako bi komentarisala, stvarno. Što se kaže, vas dve su među vremenu niste ni čule, ni videla, je privatno preko poruka kad se to sve... Ne, mi se privatno ne družimo, ne družimo, mi smo bile koleginice, mislim koleginice smo, ali privatno se stvarno ne čujemo, tako da ne znam nikakvu informaciju, evo, veruj mi, iznenadila sam se, to je sve što mogu da ti kažem, meni su juče zvali... E to, jesi očekivala takav ishod, mnogi su se šokirali što onako usred sezone se to se događa. Nisam, s obzirom da znam da, sad ne znam detalje, da ti kažem ko je dao otkaz, da li je dobila ili kako već, niti ja sad ulazim u to, ali ono što mogu da posvedočim, a i vi koji imate Instagram, jeste da je Dušica uvek pričala za Pink televiziju, da im se zahvaljivala javno, da je najbolja televizija i ostalo. I sada šta se tu desilo, stvarno ne znam, to znam da je ona pisala sama, tako da... Ne znam stvarno šta je bilo, ne znam, baš bi bilo nezahvalno da u ovom trenutku komentarišim, jer ne znam. Ko će doći na njenu poziciju? Se već sad spekuliše u okviru produkcije, zato što su bila brojna nagađanja. Tu je Darko Tarasjević, Maša Mihajlović, ti, Ivana Šopić, ali nekako se najviše spekulisalo da će ti to biti ti ili Ivana Šopić, pošto nekako najviše ste imale, da kažemo, tog baš studijskog iskustva, vodile se i studije i kad god je Dušica imala neke obaveze, uglavnom ste je vas dve menjale. Tako da se nekako samim tim i samo nametno da ćete to biti vas dve ili će možda doći neko peti, neko peto pojačanje. Evo, opet ću biti iskren, ne znam ni to. Ja sam sinoć radila na njenom mestu i nekako volim. Volim i da uđem u Belu kuću, volim i taj studijski deo. Ukoliko budem ja radila, rado ću ga prihvatiti, rado ću ga raditi. Ukoliko dođe neko drugi, poželeću mu naravno sreću. Ne znam šta će biti, ali svakako tu smo. Tu smo da radimo, da budemo vredni. Slažem se. Jel možda ti nekog priželjkuješ, nekog od kolega, neko TV lice novo da dođe? Ili, na primjer, dosta se čak spekulisalo i da će možda ovo biti povratak i za Milana Miloševića, da će on negde se sad tu ponovo vratiti u Belu kuću, a da će neko od vas raditi studijski deo? Ne mogu da ti kažem, jer u ovom trenutku sve... Znam da je sve nezahvalno, tako se sve brzo odigralo, sve te razumijem, a što se kaže svoje novinarske strane je da pitam. Ali baš je nekako malo i glupo što ovako odgovaram, ali stvarno ne znam nikakve informacije i kogod dođe na to mesto, njega će izabrati produkcija, a oni su oni koji se pitaju i oni koji odlučuju i oni koji najbolje znaju ko treba da dođe na to mesto. Tako da ja to ne sumnjam, kogod bude tu došao, doći će sa razlogom. Nikad nisam sumnjala u njihove odluke i uvek se ispostavila da je svaka njihova odluka bila baš kako treba i da je bila najbolja, tako da verujem da će biti i ovoga puta. U tom datom trenutku, što se kaže. Da. Tako da bit će i ovog puta, sigurna sam.